Poštovani gledalci, dobroveče, evo nas u studiju. Pričat ćemo o manifestaciji koja se održava, koja neće raditi u punom kapacitetu i neće biti, da tako kažem, onako bogata i masovna kao što je bila u prethodnih nekoliko godina. Naravno, radi se o festivalu Duvarna Čvaraka. Njemu je trebalo ove godine da bude to jubilarno 15. nastup. Trebalo je to da bude i nešto malo glamurozno sa možda i mnogo više učesnika i mnogo više posetilaca. Međutim, događaji sa koronom očigledno da će i ove godine debelo, da tako kažem, ga oštetiti iz prostog razloga što dolazi u jednom trenutku kada je veoma teško dobiti tu, da tako kažem, zdravstvenu dozvolu za održavanje, da tako je, velike manifestacije. Doduše, ona se ostvaruje i na otvorenom prostoru. Iako na jednom fudbalskom stadionu može da bude 50.000 gledalaca, zašto ne bi na otvorenom prostoru takođe u Valjevu, u koritu reke Kolubare moglo da bude 10, 15, 20.000 ljudi. Ostaje otvoreno to pitanje, naravno, uz poštovanje svih određenih epidemioloških mera, što bi mora se priznati ipak bilo mnogo teže uraditi nego na nekim zatvorenim prostorima, ali evidentno je da ćemo biti osakaćeni na jedan određeni način jer ćemo imati jednu manifestaciju koja će se napraviti ove nedelje tek toliko da bi se obeležila i ne bi ugasila. Slaven Batočanin je pre 15 godina bio inicijator i kreator ideje da Valjevo dobije upravo Čvarkijadu. Mi smo to tad zvali Čvarkijada, pa je Branko Lukić osmislio kao festival Duvan Čvaraka i cilj je bio da dobijemo i mi jednu manifestaciju, da tako kažem, gurmanskog tipa, gde bi se sjatio jedan povelik broj ljudi kojima je hrana i tekako u genima i koji vole da se druže i da budu tamo gde se dobro jede, dobro popije i dobro provede. On je sa mnom ovde u studiju. Dobrodošao. Hvala što si me pozvao. Pa evo, otprilike će biti ova 15. kao ona prva. Pa mučno, da. Možda čak i učesnika isto toliko. Na prvoj manifestaciji bilo 11 ranija. Na ovoj 15. je dozvoljeno 10. Vidjet ćemo ko će doći, kako će doći i na što će sve to ličiti. Mučna je bila i ta prva. Od samoga početka, mislim, od samoga kreiranja, kako će biti, šta će biti, nije to preko noći, baš znači jedno, dve, tri godine se radi na tome. Molio opštinu da prihvati to, da to može biti atraktivno i za grad i uopšte. Nisu imali sluha te prve generacije vladavine naše, nisu imali sluha uopšte, nisu trebali da razgovaraju sa mnom. Do ove 15. evo, razgovaram, ali malo mučno. Razumete, zbog same situacije koja se dešava ne samo u Valju, znači u celoj Srbiji, u celome svetu, ali gledajući opet ceo svet, pa gledajući države, gledajući gradove, ima tu nekoga balansa, negde se popušta, negde se zateže, sve zavisi od te same situacije koja se dešava, da ne kažem, na tu terena. Ono malo pre što si rekao ti, znači, postoje utakmice koje evo gledamo i na televiziji skoro svako veče, da ima po 30, 40, 50 hiljada ljudi, koji stoje, znači, sat i po dva sata ili dođu dva sata ranije, četiri sata jedno uz drugo. Ne verujem da se posle toga neko analizira pa da kaže, evo ga, sad je 20.000 više ljudi. Činjenica da mi smo ušli u jedan tretman kako se odnosimo prema samoj toj epidemiji. Drugo, država se sama odnosi prema toj epidemiji na jedan drugi način i ono da trebam skinuti kapu, da ne kažem, to ovo nije nikako lizivanje, ja niti sam član SNS, niti komunističke partije, niti bilo koje partije, ali Vučiću treba skinuti kapu za to što je nabavio 5 vakcina i koji nudi, imate izbor, život ili posledice ako dobijete koronu. Znači, on čovjek je pustio život, znači ne sprečava nikoga. Pustio je život, znači da sve se odvija na jedan način prikladan, što kaže, negde i u kafanama, restoranima je veliki razmak, pa gleda, pokušava da se zaštiti narod. Ali ovo je suludo za neke stvari koje se dešavaju gde nema kontrole, gde se izmišče kontroli, a to su, na primjer, pijace, to su, evo, sinoć, antivakseri šetaju.
vi ćete zabranite meni manifestaciju, a antivakserima koji šetaju slobodno i bez maske nećete zabraniti. Tako da probleme ima, ali pokušavam da ih prevaziđe. Danas sam bio u opštini, imali smo zadnji sastanak saveta festivala, gde su oni doneli odluku da ne žele da podrže moj festival. Da kažem moj festival, jer on jeste moj, samo sam ja u dogovoru sa njima ovih godina pravio nekoliko godina, gde su oni to uvrstili u stalnu gradsku manifestaciju. Oni su, evo, došlo je do toga da se preispitujem šta ćemo dalje i da li uopšte da nastavim sa gradom, koji se prema meni odnosi tako. Ne zaboravite, prošle godine bilo 56 u celoj Srbiji zaraženo, oni su zabranili festival. Ove godine, pogledajte, 7056 dnevno. I oni sad postavili pitanje da li će biti, da li neće biti. Pa dobro, moramo da priznamo da je ipak zdravlje nešto što je najpreče. Moramo priznati da opet ljudi imaju pravo hoće li da se vakcinišu ili neću, hoće li da budu izvor zaraze ili neću. Mi imamo pravo da budemo sa onima koji, da tako kažem, su na neki način zaštićeni, mada tu očigledno nema ni apsolutne neke zaštite, ali jedno je evidentno, a to je i moj neki stav, da posle dve godine je vrlo jasno da ako stanemo sa životom, onda ćemo imati veliki problema kako ćemo posle nastaviti sa životom ako ova nema i pošast nestane. A ako ne nestane, onda gde smo onda otišli? U ćor sokak. Znači moramo naučiti da živimo sa nekom bolešću koja nas pritiska i da gledamo da je se odupremo što je moguće, da tako kažem, kvalitetnije i vidi se sad da postoji jedan određeni spektar lekova i svega toga koji na vrlo efikasan način spašava živote gde se spasti može. E sad, jedan festival koji je ovde organizovan i koji je donosio, mora se priznati gradu jednu dobru zaradu i da je jedan deo ljudi dobro posle ta dva dana koliko je trajao u poslednje vreme punio svoje buđelare i popunjavao kućne budžete i popunjavao svoje, da kažem, staje i ostalo pošto se isprazne sa svinjama i stokom, a tu svega i drugog je bilo. Očigledno sada žali za tim vremenima jer tih prihoda nema i oni su na gubitku. S druge strane, i svi okolni, oni restorani i sve ono je izuzetno dobro radilo, tako da su se pravili odlični prometi i pravili smo mi neka sliku da je ta cifra koja se ta dva dana otprilike u gradu sjati 30, 40, pa možda i više miliona koji dođu u jednom trenutku i potroše se tu, što nije zanemariva cifra. Evo sada smo došli u situaciju da ipak jedan deo medicinskog štaba, ja mislim, prevashodno kaže da to ne može i da će da za Valjevo to biti prevelik rizik. Da li ste ikoga iz tog medicinskog štaba pitali šta je taj rizik? A da se vratimo ono na početak, kako smo definisali da je problem veliki i same manifestacije uopšte i toga da li živimo sad koronom ili ne živimo. Niko nije iskorenio grip. Znači, on stotinama godina postoji. Niko nije iskorenio razne bolesti, neću sad da kažem koje su infektivne, koje se prenose, da li putem kijanja, pričanja ili bilo kako drugo. Znači, mi moramo da shvatimo da živimo sa koronom. Onaj ko misli da će iskorijeniti do nove godine ili do proleća, budite sigurni, budući 10 godina, 20, korona će se razvijati u svim raznim oblicima svojim i tretirat će stanovništvo celog sveta. Na nama je da shvatimo da korona postoji, će postojati 100 godina, da radimo na tome kako da živimo s njom kao što živimo sa svi drugi bolesti. Ja imam lokalna pijaci. Kod mene zimi uđe od njih stotin koji imaju grip. Bre, mislim, 10 godina, da kažem. Ja sam se čuvao. Zašto? Zašto? Svake godine onda i vakciniše se protiv gripa. I 10 godina ja nemam gripa. Znači, kad budemo shvatili to, kao što su shvatili da treba peramo ruke, kao što su shvatili da treba da radimo ovo, mi ćemo i shvatiti šta je korona i odnosi se prema njoj. Sad da krenemo ono drugo što su me pitao o samoj manifestaciji, šta je ona značila za grad. Ne samo za grad, za mnoge je značila i ne samo to okruženje kad kažeš ti restorani oko festivala, nego svi kapaciteti za spavanje u Valjevu i okolini su bili popunjeni. Drugo, sve kafane koji su i dalje od festivala su nudile razne oblike, jer mi imamo sam prostor za jednu, dve šatre, a tolika masa naroda dolazi. Drugo, svi su zarađivali. To
to je činjenica. Zarađivao je grad, zarađivali su pojedinci. Ne zaboravite, preko 300 pojedinaca učestvuje u samoj manifestaciji. Preko 300, znači imamo onih tezgi za prodaju ili ranije. Sigurno da je neka cifra velika u zaradi pojedinaca i svega. I kao što mnogi čekaju seljaci da ugoje prase ili svinju ili krmaču, razumeš, mnogi su to radili. Ne zaboravite, jedan kafeđija je spremio tonu i po kupusa i šta će sa svim, nema šta. Drugi su kupili po 10-20 krmača od kojih se prave čvarci, ljudi ne znaju šta će sa njima. Mnogi kolju zamrzavaju, čekaju neka druga vremena. Mnogi su mi verovali, znači od pre mjesec dana, dva mjeseca, tri kad sam pripremao i kad je trebala bude, znači pre 20 dana manifestacija, ona se nije održala. Zašto? Još mi nije jasno, zato što ono što insistira štab i koji me uslovlja sa nekim merama i koji mi kaže da će tu biti velika zaraza, to je okupljanje mase naroda koje se desi na samoj manifestaciji. Ponavljam 100 puta, manifestacija je u pokretu. Znači, nije cirkularna, ona je cirkularna, nije uopšte, znači, statična. Statično ako imamo muzički program, pa da kažemo pevače, ali to je isto ta statika koja postoji na fudbalskim utakmicama ili drugim priredbama. Drugo, dole u Forlandima, ja ne znam koliko ljudi dođe, ali niko ne dođe da bi bio ceo dan, niko ne šeta ceo dan. Ljudi prošetaju pola sata, kupe šta treba, izgube se. Oni mnogi, moja neka saznanja koji dolaze sa strane, sa autobusima kao sa vozom, što su dolaze pre dve godine, ljudi dođu ne samo na manifestaciju, nego dođu u obilazak grada. Puni su manastir, puni su muzeji, crkve. Mislim, kad bi neko napravio jednu studiju, ali to bi trebalo da se napravi da cijelo grad živi od manifestacije koja se zove Duvan Čvarc. Dobro, to je i neka bila, da tako kažem, početna ideja. Moralo je se krenuti i naći povod zašto bi se u Valjevo sjatio jedan tako veliki broj ljudi. I nekako ih je najlakše namamiti dobrom hranom, a sve ostalo čini mi se ide lakše. A Valjevo ima šta da pokaže, tu nema dileme, ima svoju istoriju, ima svoja predanja, ima svoju tradiciju i ima to što im je, da tako kažem, u gurmanluku ponuđeno, a ne često i veoma specifično. Ali, ajmo da vidimo sad kako će to da u nedelju izgleda. Šta ćemo raditi? 10 je ranija, malo će toga biti na ponudi, manji će broj ljudi sigurno biti, ali šta ako dođe mnogo više ljudi nego što vi očekujete? Niko ne zna koliko će na pijace dođe ljudi, subotom i nedljom, petkom, subotom i nedljom. Niko ne zna koliko će ljudi ući na neku fudbalsku utakmicu ili košarkašku. Vi organizujete događaj. Ako obavestite da igra taj igrač, verovatno će doći 100.000 ljudi. Ali ako kažete da ima 10 ranije, neće toliko doći ljudi. Znači, bit će manje ljudi, bit će to bezopasno. Mislim da ćemo u skladu sa svim onim merama koje propisuje i zavod i savet festivala, ja sam pokušati da to uradim, jer još jedno da ponovim, znači, grad ne stoji iza ove manifestacije, grad ni logistiku ne pruža, ni financije. Kad kažem financije, mislim na onaj deo, a to je znači nemamo mostove, nemamo binu, nemamo mnoge stvari koje su oni finansirali i nagrade i šta znam. Tako da umićemo ga na jedan način, što kaže, imat ćemo ono što je prezent same manifestacije, to je gurmanluk. Što ti kažeš, bit će svega da se pojede, da se popije. Biće nekoga programa će biti, da kažemo, sa zvučenja, napravit ćemo nešto. Vratit ćemo se u ono pre 15 godina, verovatno ne napredujemo dalje nego što treba, ali ono kad smo na početku počeli da pričamo sad ovoga drugoga dela, sve manifestacije u svetu su slične, moje manifestacije, a to znači imaju povod okupljanja, mi imamo povod, to je veliki povod, to su čuvarci, a prateće ono što i zaslužuje da ima svaka manifestacija, to su znači ti šatre kojima će narod da sedne, da pojede nešto, pored čvaraka, neka druga jela, što kaže ono što Srbija ima da ponudi, to je čudo. Ja imam takih informacija, one dolaze do mene, da li treba da namerno dođu do mene, ali mnogi ljudi, od Slovenije, Hrvatske, Bosne, sada da ne pričam drugih zemalja,
koji iz Hrvatske, na primjer, ima ljude koji samo kada dolazimo na svadbarski kupus, kao da nema kupusa i u Guči i sve. Sviđa mi se kupus u Valju, da ne kaže. Mnogi dolaze, kaže, daj da probamo to čuveno valjarsko-povlensko janje. Drugi kažu, daj da vidimo to prase ili ono. Mislim, milion stvari ima od čega bi mi mogli da i dalje pravimo, kao što je napravljena jagnjada u Pričeviću, da pravimo čuda. Ne moramo samo gurmanuk, imamo mi milion stvari koje bi mogli da ponudimo kao grad. Samo treba taj cijel grad umiti i ponuti ono što imamo. Ne zaboravimo sve one stvari kao kojima se dičimo ili pravimo od toga bajku, od Petničke pećine do Graca, do Tešnjara. Pogledajte na što liči Kolubar. Ja imam problem, pre 4 mjeseca sam se javio gradu da se mostovi koji postoje, postojeći most koji imamo, da se umiju, da se srede, da to ne izgleda onako jadno i bedno s onim kablovima koji vise. Oni se krili za nečega, kaže, to je distribucija. Onda su, meni je glavna urbanistkinja pomogla i rekla, kaže, evo, ja ću napišem dopis, zvala ljude, ništa, to je poslato distribuciji, 4 mjeseca ne rade. Onda sam ja intervenisao kod drugih ljudi, oni su rekli, kaže, mi više njih ne zovemo, oni nas ne tretiraju, šta znam. Onda sam ja otišao direktno kod direktorke distribucije i rekao, da li ona vidi te kablove koji vise, poginuće neko. Ona kaže, ja sam to javila da se uradi. Znam, ali 4 mjeseca je prošlo. Onda se uporedi, rekao sam da Empire State Building, najveća zgrada na svijetu, je napravljena 38. godine za godinu dana. A nisam teo da kažem da njen predsjednik koji je postavio tu, napravio je bolnicu za 4 mjeseca. On je napravio 3 bolnice i svaku je pravio 4 mjeseca. Vi ne možete jedan nosač, da kaže, ne jedan, 6 nosača ima koji drže te kablove, da se sredi, da taj most izgleda kako bi trebao da izgleda. Ja sam tražio lično da ja finansiram to uradi, drugo imam prijatelje oko sebe koji isto to primjeću, koji su htjeli da mi pomognu, da oplatu naprave ovo. Ne, i grad i distribucija su ostale neme. Pa dobro, sad to su neki problemi o kojima možemo estetski da pričamo više, koliko da hoćemo, ti estetski gradski problema, jer očigledno da, ajde, grad izgleda potpuno drugačije i uskoro će biti potpuno drugačije, jer ja vidim da će sve ovo što je odlika nekog starog Valjeva biti porušeno. Pravi se i gdje treba i gdje ne treba koje kakve zgradurine ulači saobraćaj u grad, kao da mi nemamo okolo prostora gdje bi to moglo da budu stambena naselja, kao što je to i nekad bilo predviđeno, ali Bože moj, to tom potom, to je već i priča za neke druge. Ajmo mi da završimo našu priču o čvarcima i ovoj nedelji. Očekujete neku posetu, hoće li biti išta ponuđeno tim ljudima tu na tom prostoru ili će to biti, ako dođe više ljudi, oskudno, a da ne kažem minimal? Ja imam veliki problem sad, to je lepo je vreme koje će izmamiti narod i iz grada i sa strane. Naručimo kišu. To bi bilo jedne godine problem. Narod će izaći, drugo, ima nešto u sebi koje čuva godinu, dana, dve, kako da dođe, da osjeti taj festival. Gledam posle ove informacije da bi mogli čvarci, posle poziva da čvarci odu na UB. Stotine se javilo, ne samo meni telefonom, nego gledam kod ovaj Vujanac na onom portalu koji ima raznih komentara i vidim da ljudi toliko vole čvarke i festival čvaraka da mi preti maltene i smrću. Ako ode na zašto vama? Da će da uradi nešto. Pa neko napravi u Valju. Da. Tako da, da ne kažem, znači, imaću sve, imaću vreme, imaću dovoljan broj ranija, imaću izlagača, neki. Če bi robe, kake? Čega? Šta će da rade tamo? Ne mogu staje pored ranija i da... Biće svega. Negde da kažemo, da oslikamo priču šta znači kad nema zajedništva. Svatite, do sada smo imali neko zajedništvo. Ne znam, prvih 7 godina festival sam ja sam pravio. Pa našto je ličio ovo, ono, ali sam stvarno finansirao iz svoga džepa. Kupao svinje, prase i jagnje, sve poklanio narodu da kaže da to živi u Lagovu, taj sam festival. I sad je teško, posle toliko godina, da spadnemo na to da izgleda jadnije nego prve godine kad je bio festival. Pa prve godine sam imao i muzički program. To su sve, da ne kaže, naši Romi sa Bajra došli i besplatno mi pomagali, svirali. Hoće li kod da dođe sada da svira? Pa ne daju mi. Znači, rekli su da nema okupljanja muzičkog, nema ničega. Znači, eto, dozvolili sam samo 10 ranija, a da li će doći 10 ili 15, ja to ne mogu da
garantujem, drugo, bit će izlagače razni, od Šapca do Zrenjanina, ljudi donose neke keramike, donose neke... Sad ne pričam šta će sve biti. Da vam ne upadne inspekcija pa to rastori. Pa može, svašta da uradi. Ja očekujem svašta, to kaže, ali nadam se da neće i da ima i toliko pameti da to ostavi, neka bude kako treba, po završnom računu, što kaže, neka podvuku, ako ima više zaraženih, neka mene hapse, ako ima nečega da nije bilo dobro, neka mene hapse, jer ja sam preuzeo sav rizik na sebe, da ću odgovarati za sve to što bude, a oni neka se ograđuju i neće ni za što odgovarati. To je činjenica. Tebi se zahvaljujem na večerašnjem gostovanju. Evo, ispratit ćemo to da vidimo kako to u nedjelju izgleda ovako. Na tenane, polako. Mislim da će to ispati ipak dobro, da neće biti veliki broj ljudi koji će se otimati i praviti veliku gužvu da bi se neka zaraza, da Na. tako kažem, širila. Očigledno da i u gradu imamo već manifestacija u kojima se može isto tako zaraziti. Nema neke u ovom trenutku trenda nekog visokog rasta. Pa, da se uznamo da oni koji dođu, da su prilično bezbedni, još ako su vakcinisani, ako su eventualno preležali koronu, šanse da na manifestaciji se ponovo zaraze, bit će prilično male ili gotovo nikakve. Kao ti. Pa, Bože moj, Bože moj, Svako čuva sebe, Svi smo sve imali, svi smo sve imali i očigledno da će ovo morati na jedan određeni način da prođe, samo je stvar u tome da ne obolimo baš previše ozbiljno. moja majka je imala jednu uzrečicu koja je govorila, kaže, ko se čuva i Boga čuva. Znači, ja ne mogu ulaziti svakome, što kaže, u stan i na ulici, pratiti ga i govoriti, vidi se, vakciniš ili se zaštiti ili nemoj prilaziti manifestacijama. Svako individualno donosi odluku o svom načinu življenja, o svom danu koji provodi na taj način. Ako dođeš u manifestaciju, gledaj da ne ugroziš drugoga, a sebe si već ugrozio ako si zarašen. Ha, dobro. Evo, poštovani gledalci, bio je to Slaven Batočanin. Pričali smo o jednoj manifestaciji koja dolazi, o jednoj manifestaciji koja je ove godine trebala da ima neko svoje grande izdanje. Iz prostog razloga, 15 godina nije malo. Mogla je se ta manifestacija izuzetno raširiti. Videli ste da je u okolini bilo nekoliko manifestacija koje su prošle pod tim takozvanim navodnicima preduzetih svih epidemioloških mera bez nekih velikih problema i bez nekih velikih oblika zaraze. U svakom slučaju, Valjevu nećemo imati manifestaciju, odnosno festival Duvar čvaraka, ni u onom obimu, ni u ono, da tako kažem, ni u onom kvalitetu i ni u onoj zabavi koja je bila prisutna tokom prethodnih godina, ali prošetajte do Kea, nemojte praviti i bivati tamo ako budu neke velike gužve. Tek toliko prošetajte da pokažete da ste i vi deo jedne, da tako kažem, gradske kulture koja jednostavno podržava tu manifestaciju i da smatra da u nekim drugim dobrim vremenima treba da bude i te kako dobro organizovana, s obzirom da je jedno evidentno, a to je da je to najposećenija gradska manifestacija u ovom trenutku. Može se napraviti šta hoćemo, ali ta manifestacija je najposećenija. Tešnjarske večeri duže traju, pa ukupno imaju možda globalno gledalaca, ali sigurno nema toliko ljudi u jednom danu kao što ih ima kada je festival Duvan čvaraka u pitanju. Znači, prošetajte, nemojte se mnogo zadržati, ali dajte neki svoj doprinos da zadržimo ovu manifestaciju u Valjevu i da se uznamo da će doći neke nove godine bez ove pošasti, gde ćemo jednostavno onoj staroj našoj velikoj manifestaciji vratiti još lepši sjaj.